Ovo je drugo gostovanje za poslednjih možda 6 meseci. Pre nekoliko meseci promovisala sam ovde svoju novu knjigu poezije Blago carice Radovanice i ponela sve najdivnije utiske kako od strane publike, tako i od samog grada i ove divne ekipe koje nas je pozvali, ugostile i evo večeras, pored celokupnog i celovečernjeg bogatog programa, našli su zaista i interesovanje i vremena da uvrste i ovako divnog autora kao što je Nebojša Lapčević i da večeras pomalo ponešto više saznamo o njegovoj najnovijoj knjizi. Šta je to posebno što knjigu Filatelisti izdvaja iz mnoštva drugih dobrih knjiga? Ono što Nebojša Lapčević izdvaja iz plejade dobrih pesnika jeste ta posebna visina pesničkog izraza, poetska elastičnost koja vrlo često zaliči na dramski izraz. I kada čitate njegovu poeziju, a prethodno znate o kakvom je autoru reč, sa obzirom na to da je on autor više libreta, opera, ali pored toga knjiga za decu, sasvim je razumljivo da neke muzičke stilske figure dolaze do izraza, do izražaja i da sve to onako zariči na jedan teatralni, celokupni, zvezdani sjaj, ako mogu tako pesnički da kažem. Šta je još karakteristično za ovu knjigu? Ponela je prestižnu nagradu Miša Selimović za 2022. godinu. Knjiga ima, pored svih drugih dobrih strana, jako posebnu i zaokruženu ideju. Ima nešto što možda drugi dobri pesnici, a pored svega što se dešava na našoj savremenoj književnoj sceni, ipak ima još uvek dobrih pesnika. Dakle, ima nešto što ne imaju drugi pesnici, a to je ona zaokruženost na temi, ideje od samog početka pa do samog kraja. Dalje, sve pesme u ovoj knjizi predstavljaju, mogu tako reći, svet u malom. Znači, pesnik Nebojša Lapčević se potrudio da donese čitaocima svet u malom. On obilazi njegovo lirsko ja, obilazi svet i onda sve te utiske rasparčava prvo, a potom ih ponovo spaja gradeći sopstveni svet. Nadam se da će ova knjiga imati dalekosežan odjek. Nadam se da će njena poetika premašiti rok trajanja jedne knjige, ako možemo tako da kažemo, u tome jeste posebnost svakog.